Na koji način tu situaciju popraviti, kako možemo pomoći sebi, ali i drugima za koje primetimo da im je potrebna pomoć? E pa to pitamo psihološkinju Kseniju Pavko-Simendić, koja je ovog jutra naša gošća. Dobro jutro, Ksenija. Dobro jutro. Dobro jutro. Eto, i Milenko je sam rekao, dakle, kao da nije dovoljno što se fizički loše osjećamo zbog visokih temperatura, nepovoljno vreline utiču i na našu psihu. Na koji način? Pa, prvo jedna šala. Znamo one šale vezano za starije gospođe, bake, koje nam kažu nemojte da sednete na hladan beton, a sad je i baba sela na hladan beton. Na beton zato što više nije... Sad je baba probala da sedne na beton, ali brzo ustala. Jeste, zato što više nije hladan. A što se tiče ovako, kada posmatramo čoveka kao jedan sistem koji je sastavljen iz tri dela, znači somatski telesni deo gde spada naša fiziologija, zatim taj psihički deo i spiritualni, duhovni deo, jedan od ta tri sistema kada ne rade kako treba, znači u disfunkciji su, automatski pate ostala dva. Znači sve je prosto povezano. Ono što utiče na našu fiziologiju, to utiče i na našu psihu. Kako? Kažu da je najidealnija temperatura za čoveka 22 stepena, da možemo da preživimo 42 do 42. Mi nekako idemo u suprotnosti tome da mi preživljavamo. Jeste. Međutim, promene u ponašanju se vide već oko 33. podeoka. Znači, razdražljivost, ne znam, iratibilni smo poprilično, nemamo strpljenja, pad motivacije, tako da to je to. E sad, kada znamo ove podatke, onda smo svesni toga da su ove ekstremne temperature zapravo jedan ogroman stres po naše zdravlje i po našu psihu. Kako utiče to na mentalno zdravlje? Pa prvenstveno na mozak, na rad neurotransmitera, što dovodi i što je u direktnoj vezi sa promenom raspoloženja, znači anksioznost, depresivne faze, razdražljivost i kognitivna disfunkcija, znači ne možemo da pamtimo kako treba. Dalje. Izvinjavam se što sprekinem, to znači da su manje produktivni? Jeste. Pa kako onda mi radimo jutarnji program sad svakog dana? Nije što ko kako ću mi sa gledalcima? Pa dobro se pretvarate. Dobro se pretvarate ili imate neke tehnike kako prosto nekako dopingujete svoj organizam ujutru. Ili ne znate za sebe kada završite sa jutarnjim programom. Nismo to otkrišali, ali recimo da je tako. Recimo da je tako. Da li je neko posebno, da li je neko posebno podložan tim promenama, da li je određena kategorija ljudi posebno spada po to? Pa vidite, svi smo u riziku u principu, apsolutno, ali posebno rizične grupe su osobe starije dobi i osobe koje koriste medikamente, znači antiepileptike, antipsihotike i antidepresive. Zašto? Zato što ti medikamenti itekako utiču na regulaciju temperature tela. Recimo, kod šizofrenih pacijenata, deo mozga koji je najviše pogođen kod šizofrenih, u njemu postoje i centri, odnosno termoregulatorne funkcije. Znači, osobe sa ovim mentalnim poremećajem ne mogu adekvatno da odgovore prosto na te visoke temperature. Još gore im je što ti medikamenti, lekovi, znači koje koriste, povećavaju temperaturu tela, što je strašno za te pacijente. Stručnici upozoravaju i da pacijenti sa dijagnostifikovanim mentalnim poremećajima zapravo budu skloni suicidu pri ovako visokim temperaturama. Mnogi studije su rađene na tu temu, zaista. Međutim, kažu da, neka poslednja istraživanja kažu da nema linarnu vezu, znači direktnu vezu, visoka temperatura da je povezana sa suicidom. Međutim, mi svi nekako želimo da se, većina nas, ajde da kažem, želi da se što pre završi zima, oni tmurni dani, međutim, i čekamo te neke lepe dane sunčane, ali istraživanja pokazuju da je procenat suicida u proleće veći i preko leta, u januaru, pardon, i u proleće nego preko leta, a da su tuga i depresija ipak zastupljenije tokom letnjih perioda. A šta pokazuju studije, kada su češće svađe među
partnerima, muško-ženski odnosi, kada spomenete zimu, je li okidač i leto? Ne, lepo je, hladno je napolju, pa onda se ušuškate jedan pored drugog, pa onda je malo više emocije. Sada kad je toplo, jeste da se volimo, ali pusti me da više. I kako je sad odnos tu, sad muško-ženski, jel vam se javljaju, jel imaju problema više? Kako je situacija u praksi? Pa iskreno, nema tu neke promene. Oni parovi koji imaju... Ugradili su dobru klimu. Oni koji imaju probleme u odnosu partnerskom imaju... Mislite da ne mogu temperature da naruše? Mogu prosto vaš psihološki status negde zaista da naruše, sa šalu na stranu, ali pošto vidim da se vi non stop smejete... Pa krenuli ste na šalu? Jeste krenuli sa šalom? Jesu. Pa onda moramo malo da... Ali stavit ćemo... Standardni Milenko. Stavit ćemo sa šalom na stranu. Šalim se. Ali zaista smo... Baš smo onako kratki živaca, što naš narod kaže, zaista. I na sve se nalepimo emocionalno i onda to pride još obrađujemo. E sad, što se tiče te emocionalne regulacije, recimo, lepo je što ste to spomenuli, neuronauke i somatic experience su to jako lepo objasnili kroz tri zone. Zona simpaticus, window of tolerance i zona parasimpaticus. Kad smo u simpatikusu, sve je hiper. Znači, reaktibilni smo, razdražljivi, jedan emocionalni distres. Osoba ne može da se spusti i primiri. Kada smo u parasimpatikusu, parasimpatikus je odgovoran da nas drži u mirnom stanju. Međutim, kad se povećaju temperature, parasimpatikus se ulenji i naš odgovor na stres nije baš sjajan, da kažem. Međutim, šta je tu poenta? Kada su visoke temperature u pitanju, pogođene su obe zone i onda nastaje haos. Malo smo dole, malo smo gore. Malo smo razdražljivi, malo smo letargični. Poenta je da se ne zadržimo predugo u jednoj od ove dve zone, nego da uđemo u tu zonu tolerancije, jer je to prava, ona najfunkcionalnija zona reagovanja gde može osoba najbolje da funkcioniše. Možemo li nekako pomoći sebi, osim da sedimo kod klima uređaja? Pa možemo da pomognemo sebi na više načina. Prvenstveno, ujutru kad ustanete, moj predlog je da popijete zaista čašu vode sa isceđenim citrusom, znači pomoranđa, limon. Zašto? Citrusi hlade telo. To je jedna stvar. Druga stvar, nikako tuširanje hladnom vodom. Zašto? Kad stručnici kažu da to pospešuje cirkulaciju i centralni nervni sistem. Sad ću vam objasniti. Kada se tuširate mlakom vodom... Krenu mi se temu koju nam treba drugi zagovornik. Ovdje je parasimpatikus, ja za malo parasimpatikus. Slušamo. Uvek. Znači, kada se tuširate isključivo hladnom, skroz hladnom vodom, vi na taj način pobuđujete adrenalin. Dobro, i to nas dodatno razbuđuje. Ne. On vas, jeste, upravo ste Milenko, on vas razbudi, ali vam napravi štetu na drugim poljima. De? Razumete? Adrenalin se luči u enormnim količinama kada je stres. Znači, to je opet stres za vaš organizam. A kada se tuširate mlakom vodom, vi pobuđujete hormone sreće, dopamin, endorfin, serotonin. Ok? Nisam stručnjak, zato bi trebalo još jednog sagovornika da dovedemo. Ja sam ovde neko ko pita, a zato pitam. I kažem, ono što pričaju sa jedne strane jeste da hladan tuš doprinosi. Vi ste sada rekli drugu konstataciju koja je... Mlaka voda. Neka probaju gledaoci, probajte i vi slobodno, ozbiljno. Dalje, kako možemo pomognemo sebi? Sladoled možda. Što se tiče unosa vode, to svi, hidratacija. I tu moramo jako da budemo obazrivi. Zašto? Da ne bismo isprali soli iz organizma. E sad ću da vam objasnim kako to vezimo sa psihom. Mi kada gubimo preko znoja, znači gubimo vodu iz organizma, gubimo elektrolite. Kada mi gubimo natrijumove soli, to nije nikakav problem zato što ih imamo podosta u organizmu. Međutim, onog momenta kada gubimo magnezijum, litijum i kalijum, tu nastaje problem zato što je to u direktnoj vezi sa promenom ponašanja. Zašto? Jer se narušava sistem hemijskih reakcija koje su odgovorne za adekvatno ponašanje i odgovor, naš odgovor. Ok?
Ne, okej, sad slušam divlju. Sad smo otišli malo u fiziologiju, neke druge stvari. Jeste, sve je povezano, zaista. Kažu da ove visoke temperature zbog globalnog zagrevanja samo 1% da se, 1 stepen Celzijusa, pardon, da se poveća temperatura, povećava se stopa mentalnih poremećaja za 2%. Pa vi imate više posla ovim toplim danima? O tome ćemo kasnije. Pa nijemamo toliko puno vremena. Sad ili u narednom gostovanju. Htela sam još da vas pitam i to da li je i nesanica česta kao posledica? Šta zapravo radi ta nesanica i to naše nespavanje? Kortizol je na visokom nivou. Kortizol, što ga više imamo, to smo više agresivni. To je hormon stresa? Jeste. Znači, i to je negativna strana toplih dana. Srce preopterećeno. Sad opet prelazimo na fiziologiju koju tekako. Telo hoće da se oslobodi toplote. Znači, ono mora pun gaz, što kažu, da radi, da pumpa krv, da širi krvne sudove. A onda mi uđemo u klimatizovan prostor, on opet radi, ima posla preopterećen, zato što sad sužava krvne sudove. I onda se mi pitamo odakle ta iznemoglost. E, odakle. Da vas pitam, još jedno pitanje, tema. Ako se zaljubimo u ovim toplim danima, pa onda krene srce još više da lupa, šta vi savjetujete? Šta savjetujem? Da ga pustite da lupa. Neka lupa. Da pojačamo klimu ili ne? Ne treba. Pa kako vam odgovara? Uglavnom tad malo budu više temperature. Hvala vam lepo što ste bili naša gošća Ksenija. Što smo pojasnili sve nedoumice na ovu temu. Dakle, hvala još jednom. Hvala vama. A Ljilja nije raspoložena za ove teme. Ja sam zaljubljena već dugo po meni. Ništa mi to ne znači. Hvala. Hvala.